Gospodine Filipoviću, nova predstava u, da kažem, u realizaciji svakodnevnih aktivnosti ansambla Narodnog pozorišta Pirot. U pitanju je zaista interesantna predstava za naše ovde pirotsko područje, za Rezoja. Kažite nam o čemu se radi, ko radi na predstavi i eto otkud ideja i šta naravno očekujete kada bude krenula realizacija ove predstave. Pa evo, kao što rekao ste, nismo stajali ni za vreme Vatrene praznika. Ne, mi smo počeli ovu predstavu još pre nove godine, a sad dovršavamo, tako da došlo do kraja. Ja bih se vratio na ovo što ste rekli, odakle ideja. Mi smo ranih godina zagovarali, a i trudimo se držimo toga, da negde u sezoni i po imamo jednu predstavu na dijalektu. Zadnjih dve godine nismo imali, s obzirom da prvo nismo imali adekvatne tekstove, drugo, zbog kadrova smo malo uskraćeni sa brojem ljudstva koje je zapošljeno u pozorištu, tako da nismo mogli da propratimo sve i one redovne aktivnosti. Evo sad se to nekako nagodilo. I to je u stvari i poenta da Narodno pozorište Pirot, sem redovnog repertoara, a ova predstava i u redovnom repertoaru, imamo bar jednu predstavu na dijalektu iz mnogo razloga, eto, i očuvanje našeg pirotskog govora, negovanje te pisane reči na dijalektu, i mislimo da to ima smisla i ove predstave su uvek bile vrlo aktuelne i vrlo su gledane. Tako da smo se ovog puta odlučili za, to je bio radni naslov za Rezoja, međutim ispalo da je ostalo tako do kraja. Mi smo se ranije bavili miljejima seoskim, gradskim, tako ovo. E sad smo okrenuli malo da neke možda običajne, pa je ovo bila neka zgodna tema. I mislim da smo na jednom pravom putu da imamo još jednu lepu hit predstavu za širu publiku, jer ovo je jedna, bit će da ne kažem laka komedija, mada nema lake i teške, ali jedna predstava koja će se, nadam se, dugo gledati na našoj sceni. Kad smo krenuli, imali smo dosta problema ko bi to mogao da uradi, s obzirom da je vrlo teško raditi na dijalektu, jer svi ovi reditelji i saradnici koji dolaze kod nas kad radimo druge predstave, to su ljudi iz drugih gradova i ne poznaju naš mentalitet. Ovog puta imamo tu sreću da naš mladi reditelj David Alić iz Pirota, i onda uz obostranu saradnju, a imali smo uspešnu saradnju i na prethodnoj predstavi, da sad samo posetim da je Mali princ bio apsolutni pobednik Malog Jakima, i dogovorili smo se da on preuzme ovaj deo posla što se tiče nešto iz scenarija i režije, i mislim da je dečko to lepo uradio, i eto, to će biti vrlo zanimljiva predstava, s obzirom da smo ovde malo dodali, neće to biti klasična predstava u smislu kako je običaj na samoj Rezoji. Ovde će možda biti veći zapet oko toga da li tog dana slaviti Rezoju ili slaviti Svetog Valentina, s obzirom da ženska populacija zadnjih godina intenzivno se bori za taj dan ljubavi, pa smo eto našli tu neki motiv, i mislim, evo ukratko, zaplet će biti oko toga. Ono što mogu da kažem, da smo znači pri kraju, premijera je 24. u 19.30 na sceni Narodnog pozorišta i prva repriza 2. februara. I naravno, nadalje se nastavlja sa igranjem. Hvala lepo. Molim.